Reč ima Vladimir Đurić. Izvolite. Hvala. Postavili bi pitanje ispred poslaničke grupe Stranke moderne Srbije ministarki za evropske integracije, gospođi Jadranki Joksimović, o stanju procesa evropskih integracija. Pošto se u napretku Srbije u približavanju Evropskoj uniji vrlo često izgovaramo na protekle izbore za Evropski parlament, na probleme koje Evropska unija ima oko Bregzita i u tim razlozima pronalazimo opravdanje za naš usporen put ka Evropskoj uniji, ja ću se ovde sada pozabaviti samo određenim tehničkim kriterijumima i stvarima koje su gotovo isključivo samo u našoj nadležnosti i predstavljaju poslove koje je samo naša administracija trebala da obavi, pa bih želeo da dobijemo tumačenje zašto se u tim stvarima kasni kad je naš deo posla u pitanju, dakle naš deo posla koji apsolutno nema nikakve veze sa situacijom u Evropskoj uniji, spremnošću Evropske unije za proširenje i prihvatanje novih zemalja članica ili bilo kakvom političkom voljom bilo kog političkog aktera u našem procesu pridruživanja i u procesu proširenja Evropske unije. Dakle, ovo su čisto tehnička pitanja koja se tiču nekih naših tehničkih obaveza. Dakle, postoji nešto što se zove Nacionalni akcioni plan za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije. To je određeni set propisa koje Srbija treba da usvoji da bi svoje zakonodavstvo prilagodila zakonodavstvu Evropske unije i stepen ispunjenosti tog akcionog plana na kraju prve polovine ove godine je bio svega 47%. To su dakle tehnički, a ne politički kriterijumi i nemaju apsolutno nikakve veze sa političkim odlukama. Ministarstvo poljoprivrede je jedno od najslabijih kada je u pitanju procenat ispunjenja ovih tehničkih kriterijuma i sad tu postoji jedno poglavlje koje apsolutno mislim da je svima jasno da nam je u interesu i da čak ni evroskeptici ili oni potpuni protivnici pridruživanja Srbije Evropskoj uniji nemaju preterane primedbe na to poglavlje. To je poglavlje 12 koje se zove bezbednost hrane. Dakle, bezbednost hrane koju svi jedu, i oni koji su za Evropsku uniju i koji nisu. Dakle, svi jedemo neku hranu i želimo da i mi i naši građani jedemo što bezbedniju hranu, a mislim da se slažemo da je evropski standard u pogledu bezbednosti hrane ipak nešto čemu vredi stremiti i pokušati dostići ga. Dakle, ovo je sada i pitanje koje se odnosi i na to Ministarstvo poljoprivrede koje je u ispunjavanju tehničkih kriterijuma jedno od najlošijih. Dakle, za otvaranje poglavlja 12 bezbednost hrane postoje 3 merila koja su vrlo bazična, vrlo fundamentalna, uopšte nisu nešto preterano zahtevna, nema ni govora o tome da nam Evropska unija diktira šta ćemo mi u svojoj kući raditi, da li ćemo peći rakiju u duhu tradicionalnog srpskog domaćinstva ili ćemo praviti kockaste lubenice. Dakle, nema ničega od toga, vrlo je bazična stvar. Dakle, kaže se prvo merilo, pravne tekovine Evropske unije iz oblasti bezbednosti hrane, dakle one tekovine koje treba da unaprede bezbednost hrane kod nas, implementirati u naše zakonodavstvo. Dakle, neko treba u nekim radnim grupama da sedne, da napiše neke zakone koji su tehničkog karaktera, da ih da Skupštini na usvajanje i da Skupština to stavi na dnevni red i o tome raspravlja. Toga u Skupštini, nažalost, nema ili nema dovoljno. Drugi kriterijum je napisati nacionalnu strategiju i akcioni plan implementacije tih pravnih tekovina u naše zakonodavstvo, pre svega u tom akcionom planu definisati koja nam je administracija potrebna za proveru bezbednosti hrane, za verifikaciju visokih standarda u pogledu bezbednosti hrane i kolika su nam budžetska sredstva za to potrebna. Sve je vrlo strateško, vrlo fundamentalno, nema nikakvih preteranih izvoljevanja ili bilo kakvih diktata. I treće merilo je napraviti klasifikaciju prehrambenih objekata i objekata koji rukuju sporednim proizvodima životinjskog porekla i iz te klasifikacije treba kasnije da proistekne nacionalni program za unapređenje tih objekata. Dakle, mi imamo snimke po društvenim mrežama gde se u nekim našim mesarama isteraju pacovi napolje i tako dalje. Dakle, ovo bi trebalo da bude neki strateški krovni dokument koji će te stvari uterati u red i udariti visoke standarde zarad bezbednosti građana i kvaliteta hrane koju svi konzumiraju. To su ta bazična merila, nažalost mi ih još uvek nismo ispunili i ovo poglavlje i dalje nije otvoreno, pa nas zanima gde je i šta je zapelo, u čemu je problem, zato što činjenica da ovo poglavlje nije otvoreno dovodi u sumnju administrativne i tehničko-stručne kapacitete nadležnih ministarstava da podignu bezbednost hrane na viši nivo u interesu svih građana. Hvala.